Na prostoru iza mojih leđa uskoro bi trebalo da počnu radovi na izgradnji kružne raskrsnice, jednog od važnijih kapitalnih projekata Direkcije za izgradnju opštine Stara Pazova. Za projekat izgradnje kružne raskrsnice raspisan je tender i odabran je izvođač radova. Na ovoj parceli svoj objekat izgradila austrijska kompanija IMAX, a renomirana švedska kompanija IKEA na njoj posjeduje 13 hektara zemljišta. Izgradnja kružne raskrsnice na ovom mestu privukla bi još potencijalnih investitora, istakao je direktor direkcije Nedeljko Kovačević. To je bio jedan od njihovih preduslova da ostvarimo bezbednost saobraćaja na nivou na kojim to treba da bude, kako bi oni uopšte razmišljali da li da dođu na tu lokaciju, odnosno u opštinu Stara Pazova. Svi znamo da oni sada prave objekat na Bubanj potoku. Nama je jako stalo da oni budu prisutni u opštini Stara Pazova, gde je nemerljiv značaj za razvoj opštine Stara Pazova, i na nama je da stvorimo sve preduslove kako bi oni uopšte razmišljali da dođu na našu teritoriju, i mi radimo na tome. Jedna od stvari i jedan od projekata koji su u sklopu toga je izgradnja kružne raskrsnice, i kažem, evo, mi smo sve preduzeli, izabrali smo izvođača, treba da se potpiše ugovor ovih dana i da budu takođe otpočeti radovi za nedelju do dve dana. Pored ovog projekta, Direkcija za izgradnju planira i sprovodi i druge projekte od važnosti za građane opštine Stara Pazova.